za kraj. Rekla sam, ja sam rekla da će ovo verovatno biti serija na kraju. Svesni ste da ne postoji u Lazarevcu dom u koji niste ušli profesionalno, ne jednoj generaciji, nego više, lečeći svoje pacijente. Kada ste završili karijeru u Lazarevcu, da li možete reći koji je to broj? Znate šta, ja sam povremeno mislim, bre, Nikola, pravi si čika Đorđe Kovačević, koji je onako pogrbljen u svoju ogromnu torbu nosio i išao od kuće do kuće, gledajući i lečeći naše sugrađanine. I nije ni slučajno što ovaj grad nosi, i ulica nosi, i dom zdravlja njegovo prezime, divan čovek. Eto, a posle njega, naravno, njegov sin Jova Kovačević, koji je bio legenda. On je bio omiljen, Jova je bio čudo. On je bio neurolog, i možete misliti, nervna klinika velika, da ima neurologa kako hoćete. Oni su zvali Jovu za neke konsultacije. Možete misliti kako je to počast bila. Tako da, eto da ja sam toga puno, koliko sam ja, to nisam ni brojao koliko sam ja pregledao, ali preko 1.500.000-1.600.000 sigurno sam pregledao, i što odrasli mi sam ja bio lekar opšte prakse, ne samo pedijatar. I pre neki dan dođe mi jedna majka sa detetom, koje je sad već odraslo bilo, ali priča mi je, ja obično mislim da pregled u prvom mesecu, najvažniji pregled, pedijatrski pregled, decu u školsku, pa to može svaki lekar u Kranju da ga obučite da radi, ali sa tim malim klincima u prvom mesecu, taj pregled je najvažniji, jer tu možete što šta otkriti koje možda se koriguje. I da se vratim na ovo, pošaljem ja ovo jedno dete koje je iz Frontanela, to je ovako jedan otvor na temenu, zatvoren, i što je opasno bilo, ja ga pošaljem na dečju kliniku kod profesorke Rajičević, ona je neurohirurg. Ja sam sa njom stalno imao kontakte i slavao decu, i ona pita, ko vas je poslao? Pa kaže, pedijatar moje mame. Bože, kako je prije pedijatar, taj mora da ima 100 godina. Eto tako, međutim, godine su ljudska izmišljotina. I treba biti pozitivan, treba uvek gledati to sa jedne vesele strane. Znate šta, mi u glavi imamo takav potencijal, a ne koristimo ga uopšte. Ali to je neopisivo šta sve može, ali eto tako. Ali eto to. Kaže još jedan put, nikad se nisam pokajao što sam došao u moj Kolubaru, što sam se napio kolubarske vode i ostao 50 godina. I sad rado dolazim kad god mogu i lepo se osjećam.